kako će se ovoj zemlji odjedno sve promeniti kada se promeni ova vlada. Vidjet ćete prvi put posle nekoliko meseci posle toga osmeha na licima ljudi. Vi sad kad hodate vašim gradom, vidite nego da se smeje. Ne, svi su u mobilnim telefonima, a to je u stvari pokrivalica za to što im inače, svi smo negativni. Niko se ne smeje. Ja vema neku stalo kad nam se smeje, ali on se smeje čak manje od mene, što je teško. A ovo je, a vidite kako lepo kad se smeje, mislim, bolje u svoju. Vidjet ćete prvi put posle nekoliko meseci osmeha na licima ljudi. Kada se promeni ova vlada.